snage, jedna strana, druga strana, ne, uvrti drugčije, ne može da je tako. Znači još jedan leke, jedna strana. Znači, nije da vi ovo zaustavite, pa
pa onda ovo, pa dole. To ne možete, udarit će vas po ruci, pa će vas povrijediti. Znači, odavde kad uđete, pravo dole, odmah. I kolena idu pravo dole. Znači, pada ruka i kolena kao u vežbi ude pa vaše unutra. I pada u ovu ruku. Lepo. Znači, odavde. Ovo je prvi deo. Sad on stoji ovako. Štap pokazuje tamo. Ulazite ovom nogom tamo, da vidite, i ovde se okrećete, u ovoj poziciji, ovako. Ovde, pošto ako on drži ovo čvrsto, zbog ove ruke, ovde, moja ruka je slabija od njegovih ruku, ja ovde ne mogu da ga bacim dole. Zbog toga ovom rukom držim ovde, ovo, a ovu ruku prebacim ovde i sad je ovde. Znači, gledajte još jedno. Znači, gledajte, ovo, dođete ovde, ja ću čušnem, i sad ovu ruku, ovo, držite ovo, ovako, i ovo prebacite. I sad je dobro. Pravi, kad si imali ruke, ja odmah u ovom prvom momentu, znači, kada uskočim, kada ovo poklopim, ja ovom rukom dođem ovde, sa ove strane. Znači, da li vidite? Znači, ja ne ulazim ovde, pa ovo, nego ja odmah uđem bliže ovoj ruci, pa kad spustim, uhvatim ovde ova, evo druga strana. Znači, ovo je jedno, ovo je drugo, da li vidite? Sad uhvatim ovako. Znači, kada ovo ide, znači ovako, i ova ruka dolazi ovako, ova druga ruka se nalazi ovde i vi se nalazite u ovoj poziciji. Tako da ovde sad kad uđe, ja već stojim kako treba. Da li vidite? Znači, još jednom gledajte. Ovde, ovde. Ovde i ovde. Ajde, projedite. Problem je kuda da spustite ruke. Vi sad spuštate ruke u potpuno drugom smeru. Znači, kad ga uđete i kad se okrenete, vi hoćete da uradite tamo. Nije tamo. Ovo je, ovo pada ovde. A ovo, ovo je šiho naj. Ide ovde, a ide pravo dole i štap se izvlači ovde. Znači, još jedan držite. Znači, ova ruka je bila ovde, ova ruka je bila ovde, vi ste bili ovde, tako da je njegov lakat bio ovako. Njegov lakat ne stoji gore. Ne stoji ovako njegov lakat. Jeste se sećate kako se radi šiko najke? Kada uđete, ostavite lakat i okrenete se, tako da on je ovde stabilan u poziciji i onda je pravo dole bacanje. Ako uđemo ovako, ovako, pa ovo odigne, on će ili dostane sa ovakvim lakom gore, ja sad ako uvučem, problem je, ili će da mi se okrene. Znači, on će se okrenuti. Ovako, vidite. Međutim, kada uđem ovako, ovako i okrenem se, njemu lakat ostane ovako, i on ide samo dole, ne može da beže. E sad, vi kad uđete, bez obzira da li je ovako ili ovako, vi kad uđete, uđete ovako, pa ovo dignete, pa ovo dođe suviše visoko. Da li vidite kako je njegov lakat visoko? Odavde, ako ću ga spustiti, to ne može. Da vidite. Međutim, ako ja ovde uđem, tako da klecnem kolenima, pa uđem, pa se okrenem, drži tako, sad je njemu lakat ovako. I u ovoj poziciji ja kad uradim ovo, on pada dole. A ako je ostao u onome? Ako je ostao u onome, onda mora štap da se... Znači, kada uđete, ako ste pogrešili, mora štap da ide na onu stranu,
I da idem kao da čovjek seče po njegovim nogama tamo. Ali to neću ni da nije biti. Znači, hoću da uđete, dajte držati u rukom, kontrast. Kada uđete, znači kad ste ušli, da se okrenete, oče čučnete, da ovo ostane ovako dole i da ide ovdje. Pravo dole, ne tamo. Jer tamo, ako uradite, dajte, ako uradite tamo, on će da hodi. Morate pravo dole da idete. Znači, još jedan, dajte. Odavde, što? Kada uđete, ovdje, ovdje i tu dole. Tu dole spustite partnera. Ajde. Problem je koliko vi hoćete da spustite partnera rukama, a koliko partnera spuštaju vaše noge. Znači, gledajte, kada radite vežbu udeba vaši undo, kreću kolena pa ruke. Ne kreću ruke pa kolena. Ruke pa kolena. Nego kolena pa ruke pa i to je kao da u isto vreme kad kolena stanu, ruke stanu ovdje. Vi u ovoj poziciji, drži se, vi kada uđete ovdje, kad se okrenete, vi odavde hoćete da uradite ovo. Hoćete partnera da spustite rukama, držite čvrsto, rukama hoćete spustiti. Znači ovo radite. A u stvari vi ovo treba da ostavite i da krenete kolenima dole. Kad kolena krenu, sve krenu. Razumete? Kolena pa ruke, a ne ruke pa kolena. E, znači, drži se s druge strane. Znači, gledajte, kada uđete, kada pustite i kad dođete ovdje, vaša kolena su već dole. Idu još jednom dole. Kolena. Probajte. Može da vas pogodi štapom.